Marko Mančić, došlo je vreme da se ogledamo. Za nama je veliki trud, kako sam malo pre rekao u razgovoru sa Miletom Tomićem, je sad sledi ono što svi očekuju, da krenemo dobro i da ostvarimo cilj. Pa zato smo se spremali ova dva meseca, da kažem. Moramo da idemo od utakmice do utakmice, prva je najvažnija i ovako je početak prvenstva. Očekuje nas dobar tim, Svilenac je uvek neugodan, već dugo godina igra ovu ligu. Tako da mi se spremamo, idemo naravno na pobedu jer naš cilj je prvo mesto. Tako da glave su mirne, da kažem, ove nedelje jedva čekamo da istrčimo u nedelju i da donesemo u Pirot prva tri boda. Neka je sa sreće. Hvala.